Ovo izdanje će biti nešto kraće jer tu neće biti moje drage kolegice koja je izostala u akciji. Dakle, radi se o Cowboys and Aliens, naučno, fantastično prvi val vanzemaljaca čine prospektori izviđači koji otimaju ljude te i studiraju tako da bi bolje... Prvi val vanzemaljaca čine prospektori izviđači koji otimaju ljude te i studiraju. Prvi val vanzemaljaca čine izviđači prospektori koji otimaju ljude i rade eksperimente na njima kako bi ustanovili usta. Mislim da su autori filma pogodili sa ovom do sada nespojivom... Mislim da su autori filma pogodili sa do sada nespojivom... Čega? Mislim da su autori filma pogodili sa ovom do sada nespojivom... kombinacijom, kombinujem ti glavu.